Mladi kreativci osnovne škole Milan Ilić Čiča su priredili u maloj galeriji večeras izložbu svojih radova. Mi razgovaramo sa nastavnikom likovne kulture Milošem Jovičićem. Da li ste vi i u kojoj meri pomogli mladim učenicima da ovo, evo, ugleda svetlost dana ovi radovi? Ovako, dobro ste rekli, što se tiče odabira radova, što se tiče uopšte nastanka ovih dela koje se nalaze sada ovde, zapravo su negde tekovina ove godine, znači mi smo to uglavnom dobar deo tih dela, 90% nastali ove godine, viši razredi, odnosno stariji razredi učenika naše škole su se potrudili na časovima likovne kulture i crtanje slikanje vajanja da naprave nešto tako što je bilo i po programu i ono što nije bilo po programu i ono što često radimo za neke konkurse i tako, pa smo imali težak zadatak, obzirom da je škola velika, broj blizu 1000 učenika, da napravimo neki adekvatan izbor, ali nadam se da smo uspjeli u tome, vidjet ćemo šta će reći ljudi koji budu ovo videli, došli, posetili. Nadam se da će oni biti zadovoljni ovim prikazanim, s tim da smo se trudili da to budu različiti radovi, različite tehnike. Znači, tako je. Tako je. To su različite tehnike, i asamblaž, i crtež. Pored tehnika, tematske varijante, dizajn, znači ulazak, upliv u dizajn, to je ono što rade osmaci. Takođe osmaci, ovo što su radili kao na ovom radu, kao što su radili petaci, nešto što treba da predstavi trodimenzionalni ulaz u trodimenzionalnu crtež, tako da kroz crtež do nekog asamblaža. Onda različiti radovi koji se tiču neke simbolike, simbola, grbova i tako dalje, nešto od tih radova što smo slali i na konkurs, tako da različite stvari. Ono što moram da istaknem to je da imamo radova učenika koji su upisali školu za dizajn, imam učenicu koja je to uradila ove godine i jedan njen rad je ovde izložen, posebno mi je drago zbog toga. Onda imamo nešto što ima veze sa remek delima uopšte umetnosti, znači Van Gogh, imamo tu neke replike, tako da bili su vredni cele godine i mislim da je ovo ovako jedan logičan sled događaja. Da se na kraju godine napravi ovako neki presek gde možemo da vidimo na jednom mestu, vrlo interesantnom. Posebno što sada oni nalaze u ramovima je drugačiji utisak ostavljaju. Učenici kada dođu pa da vide, pa nekad i ne prepoznaju svoj rad, pa kažu, otkud to, kako to, otkud u ramu i tako dalje. Tako da smo uspeli da se tim ramovima to na neki način uozbiljimo. Eto to. To mogu da vam kažem. Prepoznajete li, osim te učenice koja je upisala dizajn, među njima budućeg likovnog umetnika nekog? Definitivno da, definitivno. A ima ih još koji će, verujem, vidjet ćemo kako će situacija, kako će se odvijati u narednom periodu, u kom će smeru učenici da idu, da li će to ići ka arhitekturi ili ka umetnosti ili ka vajarstvu, to je sad na njima, ali postoji definitivno još umetnika, učenika koji će možda jednog dana biti umetnici, svojim delima zaslužuju. Koliko će izložba trajati, da kažem Aranđelovčanima i kada mogu da dođu i da pogledaju? Tako je, da, evo reći ću, izložba će trajati i naredne dve nedelje, s tim da ćemo se dogovoriti kada će biti otvorena, obzirom da funkcioniše ovako kako funkcioniše i vidjet ćemo, potrudit ćemo se da učenici sami predstave svoj rad, samim tim će, što znači da će oni biti domaćini. Tako da, evo, izvolite, ovom priliku koristim da pozovem sve Aranđelovčane, dođu i da posete našu izložbu.